Konačno sam završila svoj vision board i zbog toga sam razmišljala puno o manifestaciji. Takođe sam nabavila još jednu svesku u kojoj pišem svoje misli i pokazala sam to u poslednjem vlogu. I skontala sam, nisam pričala i dalje kako sam ja manifestovala neke stvari koje sam želela. Mislim, naravno i dalje radim na tome jer kao život ide gore i svaki dan želimo nove stvari i svaki dan se menjamo i menja nam se percepcija i generalno menja nam se ono što želimo. Moja mama je čitala jednu knjigu koja zove Pazi šta želiš, možda ćeš to i dobiti. I ja bila sam mlađa, ne znam koliko sam mogla da imam godina, 11, 12, 13. I pitala sam je kao šta, o čemu ti je ova knjiga i ona je rekla pa upravo to o čemu kaže naslov, kao ako tražiš nešto, pazi da li ćeš da, znaš, krenula sam baš da razmišljam o dubini tog naslova, nisam pročitala knjigu i dalje, možda bi trebalo da je pročitam. Ne znam, meni je taj naslov bukvalno ostao mi onako upamćen godinama, često se setim tog naslova te knjige, ali to nije ni bio čak prvi put da sam čula za manifestaciju, mislim da sam manifestaciju prvi put čula čak i kad sam možda bila mlađa, jer nekako moji roditelji su uvijek bili, učili su me i o takvim stvarima i postoje kao moj tata uvijek bio u fazonu, razmišlja o tome šta želiš, radi na tome, budi kreativna i kao inspirisao me i baš mi je bio velika podrška kad sam bila mlađa i dalje je, ali pomoglo mi je to da sama naučim da malo istražujem i da se, da googlam, bukvalno, jer kao danas nam je sve toliko dostupno putem interneta, samo što ima previše informacije, onda ti moraš da znaš šta te zanima i šta ti treba da bi mogao da uopšte nađeš to što ti treba i da naučiš, inače ćeš samo da gledaš neke gluposti koje ti izlaze i to je to. Tako da ne mogu setim baš prvog trenutka kada sam čula za manifestaciju, ali bila sam dovoljno mlada da meni to bude onako magija u pravom životu, kao tako sam ja to videla, bila sam u fazonu, nije mi jasno, nemoguće, to je nešto što je mnogo teško, mislim, bila sam mala, naravno, taj koncept mi uopšte nije bio shvatljiv da, naravno, kamoli da ti veruješ u to, naročito kad sam bila tipa tinejdžer, kao da ti sad ću ja da razmišljam o nečemu i to će se desi, jeste, u tim godinama sam u fazonu kao meni je najteže, meni je najgore, mene niko ne razume i tada, mislim, to je svima tako i kao, ne znam, mnogo drugačija percepcija kao kada, jako je velika razlika između 18, 19, 20, 21, 22, 23 godine i mlađe, bukvalno kao taj period, svaka godina toliko se menjamo, na primer 30 i 40 godina nije tolika razlika logično kao 10 i 20. I sad sve između, svaki meseci su bukvalno razlika, ja mislim. Dobro, možda ne meseci, ali godina definitivno. Onda me je prošla cijela ta faza, onda sam krenula malo više da slušam šta drugi ljudi imaju da kažu, da malo više ja čitam, istražujem, kao što sam rekla, tražim neke stvari i shvatila sam da sve što meni treba i što ja želim i što ja tražim, kao svi tražimo sebe, postoji taj neki period i posle 20. godine, bukvalno, bar za mene je tako bilo. Mi već znamo šta volimo, ne mora niko da nam kaže ili da mi nešto tu preterano razmišljamo, samo treba da vidiš kao šta si srećna dok radiš i to ono što voliš, logično, mislim, nije previše dubokoumno razmisliti o tome, ne treba budeš genije, ali smo mi mnogo zaslepljeni gledanjem to šta nam fali, šta bi menjali, šta je loše i ti kad se fokusiraš na to što je loše, onda vidiš samo to, logično. Ako se fokusiraš na samo ono što je dobro, onda ćeš ti da vidiš šta možeš da uradiš sa time što je dobro. Kao možda ne mogu da budem najbolji, ne znam, fitness, šta god na svetu, ali mogu da budem, ne znam, nešto drugo, ne mogu da budem besnik, ali možda mogu da budem matematičar, tako nešto suprotne stvari, možda ni ne suprotne ili jednostavno drugačiji pristup, kao svi smo drugačiji, to je dobra stvar, samo i svi volimo drugačije stvari, samo treba da obratimo pažnju na to što volimo, jer to je ono što je u tom nekom trenutku, u tim godinama je rupa i ono što ti fali. I generalno ako se fokusiraš na nešto, će biti tako, ako se fokusiraš na to da ti ne ide sport, neće ti ići sport i nećeš biti dobar u sportu, bit ćeš najgori, mrzit ćeš fizičko, to je činjenica. A ako se fokusiraš na to da ti je to cool, da ti je to chill, onda će to biti tako. Kao da si u fazonu, dobro, to mi je zabavno sada, ja sam mrzela fizičko, ja sam bila taj kao, sve sam izmišljala da ne bi radila fizičko, toliko sam mrzela, ali više kao zbog toga da bi se kao zbog preslačenja u školi, jer me to smaralo, ne zato što nisam htela da se bavim sportom, što god. Ali ja sam isto tako sebi govorila kao, ja nisam za to, ja to ne volim i ovo i ono, i onda je tako i bilo. Ali kad kažeš sebi, ovo mi je super, ovo mi zapravo prija, dobro se osjećam posle ovoga, onda imaš
znaš, kreneš drugačije da razmišljaš o tome i onda ti je lakše da radiš te neke stvari koje su dobre za tebe, koje bi kao trebalo da budu teške. Znaš, svi kažu kao teško je da jedeš zdravo, teško je da ideš u teretanu. Bukvalno nije teško, lako je, samo treba da kreneš. Jer ti kad kreneš, ti se osjećaš bolje i onda nećeš htjeti da se osjećaš gore i nastavit ćeš. Ja bukvalno svaki put kad nisam išla u teretanu zato što se razbolim i onda ne mogu da idem neko vreme zato što par puta mi se dešavalo da ne idem u teretanu na primjer mesec dana ili 2 nedelje ili nedelju dana zašto sam bila bolesna, to je bilo kad sam imala sinusitis jer sam izbegavala znači da se ne razbolim. Otišla sam u teretanu, bukvalno kad sam otišla opet sam se razbolila i onda opet nisam išla nedelju dana i onda bila sam u tom nekom ciklusu, ali nećemo sad da skrećemo mnogo sa teme. I bukvalno dok nisam išla u teretanu, to je bilo nešto najgore. Znači, osjećala sam se loše, bila sam u zonu, ja moram da idem, izgledam užasno, osjećam se užasno, spava mi se, nervozna sam, znači sve, katastrofa. Samo ga bolje se osjećam kad idem u teretanu. I onda je meni to bitno zbog mene, ne kao zato što ja moram ovo da izgledam dobro ili da bi neko, ne znam, da bi ja, ne znam, da bi bilo u fazonu, ja sam tako fitness, idem u teretanu, što god. Jer ima tih ljudi, mene tako nervira, znači oni ljudi u teretani koji su bukvalno, čuviš da su došli samo da bi mogli da kažu da su bili u teretani. Kao, ako ih trener ne gleda, oni ne rade. To je taj fazon, ono, kao, rade pravilno vežbu pred trenerom i čim se okrenu, ono, krenu nešto da kao mlitave ili im je sve teško. Nećemo sad o tome. Ovo je bio mini gym rant. Tako da samo treba da se fokusiraš na ono što je tebi dobro, što je tebi prijatno, što tebe na kraju dana čini srećnom i vratit će ti se nazad, nešto će proizaći iz toga. Bukvalno, čak i ako misliš da je najgluplja stvar na svijetu to što radiš, sigurno nije najgluplja stvar na svijetu to što radiš. Treba da uložeš energiju u to. Ako išta, srećna si jer to radiš. I onda će drugi korak da bude da nešto proizađe iz toga. Bukvalno, ja toliko stvari koje sam radila kad sam bila mlađa, koje su meni bile hobiji, nisam mogla ni da zamislim da mogu danas da mi budu posao. Jer i ono, ne znam, na primjer, da te neke stvari tipa ono, grafički dizajn, sve to tek počinjalo, a sada je to toliko razgranato, znači nemaš ti, nije kao jedina opcija da budeš grafički dizajner. Ja, na primjer, imam posao koji je totalno nevezan za to, ali opet i na svom poslu imam priliku da primenim to znanje. I značilo mi je i da dobijem svoj posao i znači mi da mogu da se razumem na kraju krajeva ako je nekome treba da dam, da mi edituje spot video, na primjer, nešto muziku. Meni je bitno da ja znam nešto, da njemu kažem kakav mix želim, koji plugin želim da stavi, koje boje želim u spotu, koje kadrove želim, da ja razumem što on meni priča kad mi kaže šta mu treba, na primjer, za snimanje ili tako nešto. Znači, nijedno znanje nije beskorisno, samo treba skupljati znanje. Opet, ne treba ići u drugu krajnost i kao biti AC informacije, ja znam o svemu nešto malo i nisam sigurna, ali kao nađeš to što te zanima i u tim stvarima budeš dobar i to znaš i uvek može da ti se isplati. Znači samo ako znaš, ne znam, šiješ sebi odeću, bukvalno nikad ne znaš, možda zaradiš neke pare tako ćeš da prešivaš neke stvari. Nije puno, ali kao sve neki početak i od svega se kreće. Ja se sjećam bukvalno kad sam imala, ja mislim, 17 ili 18 godina, sam prodala prvi logo. I to je bilo devojci koja mi je radila kikice. Pitala me da li znam nekoga ko bi mogao da uradi logo, ja sam rekla ja to znam da radim, ja ću to ti uradim. I napravila sam mi logo, plakate, vizit karte, platila me, zaradila sam par, ja sam bila u fazonu, wow, zaradila sam par od ovoga, a par godina pre toga sam bukvalno sedela i pravila neke slike u Photoshopu. Ne znam ja šta sam radila, znači igrala sam se, bukvalno kao da igram igricu, igrala sam se u Photoshopu, ali naučila sam kako radi. I to je bilo ono što je bitno. I onda lako je posle od tog znanja uraditi nešto, napredovati dalje. Mislim, ovo je sad samo mali primer, ali mislim da treba imati što više različitih znanja. Znate da volim da skrenem malo sa teme, ali opraštate mi, ovo je naš, takav je to. I naravno znam da je mnogo lakše reći nego učiniti, zato što danas imamo toliko distrakcije, toliko je lako da izgubiš fokus, telefoni, drugi ljudi, tuđa mišljenja, roditelji, očekivanja, škola, posao, situacije u svijetu, državi, društvu, milion stvari, bukvalno mozak nam je apsolutno preopterećen, ali treba da nađeš svoj način da se fokusiraš i ono što tebe smiruje i što ti pomaže da u moru svega toga, a svi smo u tome, verujte mi, niste jedini, ja, svi mi živimo u isto vremenu i koliko god nekada društvene mreže čine da delujemo kao da smo svi toliko drugačiji, da imamo drugačije mišljenje, interesovanja, na kraju dana smo svi mnogo, mnogo slični nego što mislimo. I ako taj fokus upotrebiš da ubediš sebe da to što želiš da uradiš, možeš da uradiš lako i bez puno truda, tako će da bude. A ako ubediš sebe da ti je teško i da ti to ne ide, tako će isto biti. Sam biraš, bukvalno. U tebi su dva vuka, bitno je ko kraj. Ali razumete što hoću da kažem.
Naprimjer, ako si lenj ili lenja, ja sam imala taj problem, bukvalno mene su svi zezali kao ti si povukla crnogorske gene zato što si lenja, nikad nećeš ništa da radiš, ležiš po ceo dan, svima ono kao samo buljiš u taj telefon. Znači, koliko sam puta čula to od svih u mojoj familiji. Ti ubedi sebe da si najvrednija osoba na svijetu. Znači, ubedi sebe da si ti najorganizovanija, najvrednija, da radiš najviše. I onda stvarno, ali ne kao ja ću to da uradim i nikad to ne uradiš ili od ponedeljka, nego stvarno 7 dana ustani ranije, namesti krevet, isplaniraj obroke, sredi radni prostor, obavi svoje obaveze, nemoj da ih odlažeš za sutra i obećavam ti za 7 dana osjećaš se mnogo, mnogo bolje. Znači, ako ne budeš osjećala bolje posle ovog videa, komentariši mi ovde, ne znam, platit ću odštetu, kunem se. Sigurna sam da će ovo da funkcioniše. A bila sam na svim stranama. Znači, imala sam i najgoru organizaciju, i dobru organizaciju, loše životne navike i dobre životne navike. I ono što je najbitnije je balans. Ne treba ni da se preopterećujete i da odjednom sada mislite da ćete sutra se probudite i da budete nova osoba. Ne, treba da krenete od malih stvari. Pretpostavljam da dosta vas kliknulo na ovaj video zato što uopšte ne znate šta su vaši ciljevi, šta želite da postignete u životu i verujte mi, i ja sam bila tu, svi su bili nekada tu i to je sastavni deo svačijeg života, ali kroz sve to se prođe i ono što je najbitnije je da vi budete svesni da uvek postoji rešenje. Svaki problem ima rešenje, tako i misli koje vi imate imaju rešenje, samo treba da preusmerite svoju energiju u traženje tog rešenja, u učenje o stvarima koje vas zanimaju i ta rešenja će sama dolaziti do vas. Meni se ne dešavalo da bukvalno imam problem i onda razmišljam o tom problemu, ali ne fokusiram se kao ja imam problem, nego mislim o rešenju. Iako ja ne znam šta je rešenje, samo razmišljam o tom rešenju i to rešenje se pojavi u nekom obliku ili čitam, na primjer, nešto i slučajno pročitam to što me je zanimalo ili pričam sa nekim i mi slučajno to kaže, a meni ne bi palo na pamet da pitam tu osobu, samo koju god energiju stavite out there, vratit će vam. Pinky swear. Samo treba da kreneš od malih stvari. Prvo možeš da počneš da organizuješ svoj dan. Naprimjer, ako nemaš neke bitne obaveze poput posla, prezentacija, odlaženja negde, čega god, kreni od moram da jedem, moram da gledam seriju, moram da operem kosu, moram da sredim ormar, na primjer. I zapisuj to negde, makar pisala tako neke sitnice ili ono što misliš da su gluposti, dobit ćeš naviku da zapisuješ svoj dan i moćeš da ga vidiš na papiru i to će u tvojoj glavi automatski da stvori sliku tvog vremena i kako možeš bolje da ga upotrebiš i šta možeš tu da dodaš što bi pomoglo tebi na tvom putu, tvojim ciljevima, što ti generalno fali, što voliš da radiš, a ne radiš baš često ili što misliš da radiš dosta često, a u stvari radiš baš retko ili obrnuto. Mogu da snimim cijel video o planiranju vremena i mojim planerima ako vas to zanima, pošto sam u poslednjih nekoliko meseci baš into Notion, planer sveske i sve to. Pišite u komentarima ako imate neka dodatne pitanja, šta bi vas tačno zanimalo, šta su možda nedoumice i snimit ću dodatni video. I na kraju dana ono što je bitno da počneš da prioritizuješ sebe. Ja sam lično jako sklona tome da zaboravim da treba da se odmorim i onda sam počela da u svoj planer stavljam takođe i vreme za odmor, jer kada vidim da nisam zapisala da treba da se odmorim, onda vidim da treba da stanem. Kao što sam rekla, svi imamo trenutke kada se pridržavamo ovih stvari najbolje, nekada ne baš najbolje i to je normalno i to je sve deo puta, svi radimo na sebi konstantno, ali moraš bar malo da radiš na sebi, jer ako radiš ovo jednom u 6 meseci, godinu dana, 3 godine, uopšte neće biti isto kao neko ko to radi jednom nedeljno, makar i jednom nedeljno. Jednom nedeljno ima dan kada je jako produktivan i zapisuje svoje vreme. I on će biti uspešniji od nekoga ko to radi jednom, 2-3 godine. A zamislite oni ko to radi svaki dan ili više puta dnevno. O moj Bože. Mislim, postoje takvi ljudi su milioneri i ko zna gde su oni sad, uživaju negdje dok ja snimam moj podcast, a vi gledate moj video, ali svi mi možemo da budemo tu. I samo treba imamo pozitivan mindset. Mislim, imam 23 godine i postigla sam dosta stvari da mogu da imam opušten život, da mogu da organizujem svoje vreme, da imam vremena za svoje hobije, da imam vremena za svoj posao, da nisam ograničena vremenom, mestom, lokacijom i mislim da je to ono čemu svi treba da težimo, jer sloboda nam daje moć izbora. Kada možeš da biraš, onda ćeš mnogo lakše izabrati. Ali prvo treba da dođemo u situaciju da možemo da biramo. I kada primeniš sve ovo i stvarno zavoliš sebe, onda ćeš početi da paziš kako tretiraš sebe. Pazit ćeš čak i kakvim se ljudima okružuješ, šta stavljaš na sebe u smislu odeće, obuće, šminke, hrane, šta unosiš u sebe, kako biraš da provodiš svoje vreme, počet ćeš da cijeniš svoje vreme i bit ćeš u fazonu, ne, moje vreme je samo
previše dragoceno da bi se trošilo na ovakve stvari. A ako ti treba savršena muzika za pozitivan mood, ja ti preporučujem moje pesme, vrlo skromno, možda ih nađeš u opisu. Nadam se da sam vam bar malo pomogla na svom putu da upoznate sebe i da manifestujete svoje ciljeve, svoju budućnost, neku ljubav, šta god da je u pitanju. Ovo je primenjivo na apsolutno sve. Možda mogu da snimim posebnu epizodu o ljubavi, zato što je to specifična tema, mislim da možemo da se složimo. Ako vam sviđaju ovakve teme, obavezno se subscribe-ujte na ovaj kanal, lajkujte video i ostavite komentar, zato što snimam ovaj podcast svakog petka u 8 sati i pričamo o ovakvim temama, kao i nekim aktualnim trendovima, savjetima, apsolutno svemu. Znači, ovo je moj couch i app session gde pričamo jedan na jedan, potpuno iskreno i počinjem sve više i više da volim da snimam ovaj podcast. Ako ti se svidio ovaj video, obavezno pogledaj ovaj video gde sam pričala o svojim novogodišnjim odlukama i malo više tome kako da postaneš najbolja verzija sebe. Vidimo u sledećem Rozikastu. Bye!